Dobro jutro još jednom i dobrodošli u treći dan recenzije ili ajde da kažemo u treći dan super testa skutera Sim ADX 125. Lagano idemo uzbrdo na pola gasa, hladan je još uvijek, nije se razbudio. Danas ćemo ovako jednu normalnu vožnju od kuće do posla, a također negdje na polovini ovog puta ću da stanem i da ga onako snimim u mestu detaljno, da pogledate svaki detalj, da vam ispričam o svakom detalju, jer verujem da i to treba da bude deo jedne dobre i kvalitetne recenzije. Mislim da ćemo da idemo ovamo. Sada nađemo neko mesto gdje možemo da se sakrijemo, da nam niko ne smeta i da mi nikome ne smetamo. Možda ni ovdje ne bi bilo loše, ali ne želim da parkiram na ovim kockama betonskim, nego ćemo ovdje na pravom betonu. Tako. To je to. I da proverim samo 2 puta. Stoji na ravnom. Stabilan je. Neće nigdje da padne. Nek bude i čapava tu negdje za svaki slučaj. Pa da počnemo. Pa dakle, drugari, evo nas i da ga snimimo malo ovako iz mesta i da vidimo koje to detalje on ima i kako sve ovo izgleda. Pa da krenemo prvo u stvari da ga jednom obiđemo onako ceo krug. Evo ovako. I da vidite kako on izgleda, ono što se kaže 360 stepeni. Mali skuter, ali onako nabijen, deluje mišićavo, deluje nabildovano i onako lepa je, meni deluje lepo. Naravno, estetika je pitanje ukusa i tu ne mogu sad da ja kažem da je lepo ili nije lepo, meni jeste lepo, meni se sviđa i to je to. Vi kako hoćete. Što se tiče detalja i svega ostalog, ajmo ovako, znači skuter ima 125 kubika, 12 konja i to je ono najbitnije što treba da znate. Ostale specifikacije ćete naći naravno na sajtu, pa neću mnogo da ulazim u te detalje. Idemo dalje, prednji točak. 13 inča, fabričke gume su, onako imaju lepu ovu šaru, kao da su pravljene za off-road. Ajde, sad nećemo baš da preterujemo, ali deluje onako ozbiljno, bar za ovako mali skuter. 13 inča, kao što rekoh, disk, kočnice, ABS, teleskopska viljuška, napred, ajde samo da ga uključimo da vidite kakva su svetla. Ovo su oborena svetla, ovo su duga i migavci, naravno sve je LED. Čuje se ovaj zvuk čvak, čvak, čvak. Migavci prilično dobro urađeni, iako ovako vire sa strane, što se meni ne sviđa. Lepo je to urađeno, čvrsto i verujte mi, neće to nigde da se pomeri. Vizir, takav kakav je, mali je, ne može da se pomera gore dole, nema mogućnost podešavanja. Isto kao na ADX-u 300. Međutim, prilikom vožnje ja mnogo manje na 80-90 na sat, mnogo manje osjećam udare vetra na ovom skuteru nego na ADX 300. Nije mi jasno kako, ako neko zna neka mi objasni. Čak mi se čini da je na ADX 300 malo podignuti vizir, nisam siguran, ali ajde, šta je tu je. I ajde, kad smo već kod svetla, da pogledamo i pozadi kako to izgleda. Migavci isti kao i napred i stop svetlo. To je to. Što se tiče postolja za noge, dovoljno je široko, dovoljno je dugačko, dovoljno je udobno za mene, za mojih 192 cm i ono što ima ovo iritantno pištanje, ali to se isključuje kao i kod Joyrida. To ćemo upravo sada uradimo. Dugme za otključavanje, jednom, 2 put i to je to, više neće da nas nervira. Dakle, ovo postolje za noge je dovoljno široko za moj broj 46 i moja noga tu stane sasvim lepo i na ovu kosu površinu nije prevelika, ne može cela cipela da mi stane, ali meni je dovoljno udobno i ja mogu lepo da ispružim noge kada sednem na njega.
za par minuta ću i da sednem da vidite kako to izgleda. Idemo dalje. Šta imamo na instrument tabli na ovom prednjem delu? Retrovizor dobar za ovako mali skuter, bolji nego na Mustangu. Kada vozim, kad ga lepo namestim, ja vidim svoje rame, evo tačno ovako kako vi vidite na kameri, znači u ovoj ovdje četvrtini, ajde da kažem u ovom ovdje trouglu, ja vidim svoje rame. Ovo ovamo je slobodno i ja imam lepu preglednost i mogu lepo da vidim šta se nalazi iza mene. Kočnica deluje onako čvrsto, masivno, lepo urađena za jedan ovako mali skuter i koči prilično lepo. Probao sam ga malo na poligonu sa nekih 50 na sat, nisam hteo previše da ga mučim, jako zadovoljavajuće. ABS radi svoj posao, ali sa fabričkim gumama ja mislim da je malo drugačije nego sa nekim normalnim, jer na primjer na mom Joyride-u i na Mustangu sa fabričkim gumama meni se na svakom iole naglom kočenju na poligonu aktivirao ABS. Kad sam stavio City Grip 2, retko kad. Te gume kao da mnogo bolje hvataju i mnogo bolje se koči sa njima. Verujem da to ima neke veze. Idemo dalje. Prekidači za kratka i duga svetla, za blendovanje i za migavce. Mnogo čvršće i kvalitetnije i bolje urađeno deluje nego na ADX 300. Na ADX 300 ne znam šta im je bilo i zbog čega su onako labavo napravili, ovdje je to mnogo bolje. Sirena. Dobra. Za ovako mali skuter, dobra. Što se kormana tiče, imamo ovu šipku gdje možemo lepo da zakačimo sve šta nam treba, telefone, navigacije, kamere, zvonce za biciklu i tako dalje. Znači, jako korisna, jako praktična stvar. Dobro, rezervoari za tečnost, sad ponovo pišti jer sam ga uključio, rezervoari za tečnost za kočnice, naravno, desna kočnica, gas, ima tegove, da, to nisam rekao, i ovdje imamo prekidač za sva 4 migavca, starter i ovo nije klasičan kill switch, ovo je prekidač kojim aktiviramo ili deaktiviramo start-stop sistem koji ovaj skuter ima. Dakle, u ovom položaju kad stanete na semaforu, pustite gas, da li držite kočnicu ili ne, nije bitno, nakon 3 sekunde on gasi motor, kad malo date gas, on ga pali i kreće u roku od 1 sekunde. Možete da isključite to ako vas nervira, ili ako recimo ulazite u neku raskrsnicu, skrećete levo i onda morate da stojite na pola raskrsnice, da ga ne bi tu gasio, onako neočekivano. Ja volim u takvim situacijama da ga isključim, jer me je iznenadio par puta, nije bilo prijatno. I idemo dalje, ovdje imamo jednu pregradu za sitnice, dovoljno velika da, na primjer, moj telefon stane u nju. Možda bi tu mogla da stane neka flašica vode, nisam siguran, to bih morao da probam. Zatvara se onako lepo. Ovo ovdje je samo ukrasni element, nije ništa. I ovdje imamo standardni onaj točkić kao i kod Joyride-a, kao i kod ADX 300, za davanje kontakta, za otvaranje sedišta, za otvaranje rezervoara i tako dalje. I ovdje imamo USB-A port, lepo zaštićen ovom gumom, i to je ono što ja volim kod skutera, da mogu dok vozim da punim svoj telefon ili kameru ili šta već i da imam tu slobodan jedan port za napajanje, a ne u ovoj pregradi kao što je to nažalost kod Joyride-a slučaj. I rezervoar se otvara, jel da, ovako, i tu je čep. Rezervoar ima 15 litara, a skuter troši, ja bih rekao, ispod 3. Nek troši i 3 po gradu, 15 litara, to je 500 km bez razmišljanja. Zaboravite kad ste sipali gorivo. Display TFT, i gledaj sad kad ga upalim. On ima onu lepu animaciju kao što ima i ADX 300. To je to. I onda imamo, šta imamo? Broj obrtaja, brzinu, nivo goriva, indikator da je spuštena ćopava. Imamo vreme, imamo temperaturu i kilometraža ukupna, trip od posljednje zamene ulja, TCS možemo da uključimo i isključimo, to je to. Imamo napon na akumulatoru i ako ovo dugme držimo malo duže, jel da? Tako je, ulazimo u meni, možemo da uđemo u ovo mod,
pa tu možemo da biramo između 3 različita načina prikazivanja na ekranu. Ajde, ja ću da ga ostavim na ovom na kome je bio, taj mi se sviđa. Imamo vreme da namestimo, sate, minute, jedinice imperijalne ili metričke, jezik i informacije o sistemu. I to je to. Čekaj, kako se beše izlazi? Ovako. Da. To je displej pregledan. Kao što rekoh, TFT ima ono automatsko zatamnjenje kada je noć ili kada uđete u tunel da ima crnu pozadinu, a bela slova. Preko dana je obrnuto. Sedište se otvara ovde i sad ću da vam pokažem. To je prostor koji imate ispod sedišta. Moja kaciga naravno nema pojma da stane, pokušao sam. Ono što mi je jako žao, samo sekund. Ono što mi je jako žao je što moj ranac sa laptopom ovde ne može da se ugura. To bi bilo jako zgodno, ali nažalost morao sam da ga nosim na leđima ovih par dana. Mislim možda, nemam pojma ovako, možda malo da ga iskosim, da mu nešto uradim. Ajde, čisto, što kaže, poslednji pokušaj, poslednji trzaj davljenika. Čekaj, stani. Opa. Ćuti. Zatvori ga. Moj ranac staje ispod sedišta. Ovo ne valja. Ok. To što kaže, to se nisam nadao. Imao sam jedinu zamerku na ovaj skuter, koju sam hteo da kažem da ne bude čisto kao da ga samo hvalim, da sam ga uzeo samo da mu napravim reklamu, jer nije tako. Jedna zamerka koju sam imao je to što nema dovoljno prostora ispod sedišta da stane moj ranac sa laptopom. Kad ono? Joj, ovo je strašno. Ovo je strašno. I šta ja sad loše da kažem o ovom skuteru? Čekaj da ovo ostavim. Dobro, evo, mogu da kažem jednu lošu stvar. Full face 2 XL kaciga ne može da stane ovde ni na jedan način. Pokušavao sam, ne može, verujte mi. Ali eto, ranac staje i on je upravo dokazao da ispunjava sve moje kriterijume da bude moj svakodnevni skuter. Mogu da stavim ranac ispod sedišta, doduše ne ostaje skoro uopšte mesta za bilo šta drugo, ali imao bih neki kofer i ovako i onako. Može ranac ispod sedišta, ima autonomiju 500 km i mogu da ga vozim 80-90, a da ne bude na punom gasu, što je neverovatno za 125-icu. I ja stvarno ne znam šta da zamerim ovom skuteru. Ja nemam zamerke. Mogu da kažem, ok, ima točkove 13 inča, ali ni to nisam osetio ni na autoputu, ni po gradu, ni bilo gde. Nikakvi problemi, nikakva nestabilnost, ništa. Ne znam, stvarno ne znam. Ja nemam trenutno ni jednu jedinu zamerku za ovaj skuter. Tačka. Da se vratimo mi na naše detalje. Ispod sedišta imate ovde ovaj otvor koji može da bude jako zgodan ako hoćete da izvlačite neke kablove i da ne morate vi da bušite sedište i da ovu plastiku i da tu imate neke uradi sam varijante. Lepo vam je Sim izbušio rupu, oblikovao je kako treba i vi tu provlačite svoje kablove i šta vam je već potrebno. Jako zgodna, jako dobra stvar, bravo za Sim. Idemo dalje. Pazi sad ovo, kako se zatvara sedište. To je to. Jednim prstom, lagano, nema pritiskanja pesnicom, nema oslanjanja celom težinom, nema lupanja sedišta. Spustim lagano, pic, gotovo. To je to. Skuter za dame i gospodu. Nemam šta drugo da kažem. Fuzasteri za putnike, otvore se, klik, zatvore se, klik, čvrsti, lepo urađeni, lepi na oko. Auspuh, da vidimo, zaštita, pa dobro,
topla je, nije baš kao kod TG-a i kod ADX300, malo je toplija, to samo vodite računa da ne pipnete nogom. Pozadi naravno isto 13 inča, isto diskovi, isto ABS i kontrola proklizavanja koja se može isključiti i uključiti kao što smo vidjeli. Nema držač za kofer u ovoj fabričkoj varijanti, tako da biste to morali da vi dodate, ali ajde, dobro, šta sad? To je jedna investicija. I druga investicija, ipak za neka malo duža putovanja, ja mislim da bi bilo dobro da ima malo veći vizir i to je nešto što biste možda mogli da dodate ukoliko razmišljate o tome da ga malo vozite i van grada. Kažem, na 80-90 u ovakvim uslovima, kad je lepo vreme, kad je toplo, kad je sunčano, dobar je, zadovoljava moje kriterijume, ali kad se bude razradio, pa kad to bude pun gas, pa kad to bude 100-105, pa kad malo krene kiša, vetar, hladnije vreme, trebao bi mu veći vizir. Tako da to bi bila možda jedna dodatna investicija. I da, zaboravio sam da kažem, napred teleskopska viljuška, a pozadi monošok. I kako kažu pametniji od mene, monošok, ova varijanta je mnogo bolja za udobnost, jer nemate one amortizere koji udaraju na gore, koji direktno gore na vas prenose te udarce i te neravnine, nego ovo je ipak malo onako finija varijanta, ipak dosta ublaži da vi ne osjetite baš toliko po kakvom asfaltu vozite. I posljednja stvar, ali ne i najmanje bitna što se kaže, je pozicija sedenja na mojih 192. Možemo da se penjemo naravno i ovako i ovako. I za razliku od TG-a ne udaram nogom ovdje u ovu centralnu plastiku kada pokušavam da sednem. Udoban je, kao što sam već rekao, malo ima onako, sedište deluje malo šire od recimo Mustanga, pa možda čak i od ADX300, možda, nisam siguran. Meni je jako udobno, ovaj ovdje deo pruža jako lepu potporu. Noge mogu da spustim kao što vidite najnormalnije. Deluje stabilno, opet kažem, ne kao TG400, kod njega mi je delovalo da je mnogo niže taj centar mase i da je taj donji deo mnogo teži, ali i ovaj je relativno ok. Ne osjećam kao da će da mi padne ovdje, tako da nemam tih problema. I kada ga vozim, kad sam u vožnji, ček samo da ga dignem ponovo na štender. Dakle, kada ga vozimo, kad podignem noge, ovo je taj neki osnovni položaj, da tako kažem, i evo, ja imam tu dovoljno mesta za kolena. Kad uradim, ček samo da ga okrenem lepo, kad uradim full lock, također tu ostane malo prostora između nogu i kormana, znači ne udara čak ni u takvom režimu vožnje kada nešto radim recimo na poligonu neke vežbe, tako da je to super. I ovaj ispružen položaj, kada ispružim noge, nevjerovatno udobno za ovako mali skuter. Meni noge stoje sasvim lepo tu. Nije to opet neka ogromna površina bar za ovu moju nogu ovoliku, ali opet udobnije nego na ADX300, definitivno udobnije nego na Joyride-u, u nivou sa TG400. Nijanse su u pitanju. I to je to, mislim, pozicija za vožnju, ok, meni odgovara ovaj položaj ruku, tako da tu nemam nikakve zamerke, ništa posebno. Mogu da se malo nagnem i napred kada hoću da neke manevre vršim na poligonu. Super. Mnogo dobra stvar. Za suvozača, odnosno za putnika, nemam pojma kako to izgleda, sad ćemo da vidimo. Da spustimo ovaj, ček samo da vidim jel dole stoji. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Opa. Dobro, nije baš preveliki ovaj zadnji deo. Morao bi da se lepo drži i bilo bi mnogo udobnije i ja bih se osjećao bezbednije kada bih ovdje iza imao neki kofer, možda sa nekim naslonom. Tako da, ajde, za dvoje možda i nije baš najudobnija stvar, pogotovo za ovog pozadi, ali hajde, jer stvarno kupujete skuter od 125 kubika da vas dvoje putujete na duže staze. I to je, samo da ovo zatvorim, i to je otprilike to.
to je to, ljudi, ne znam da li sam još nešto propustio da vam kažem. Ako jesam, pitajte u komentarima, kao i uvek. Lep, mali, zgodan za grad, lepo mu stoji ova boja, iako sam ga ja ovdje isprljao. Dobro ide, dobro održava neku brzinu od 80-90, toliko sam ga vozio, na pola gasa, bukvalno, i neću više od toga dok se ne razradi. Deluje sve kvalitetno urađeno, nema nekog škripanja, krckanja, ovi migavci, sve to nema ono da vibrira, da se lomi, da se krivi. To deluje prilično čvrsto, vizir isto. Mislim, stvarno ne znam šta bih još mogao da vam kažem, a da ne bude pretjerano neko hvaljenje i da ne budu neke zamerke, čisto radi zamerke. To nećemo da radimo. Tako da, eto, to bi vam bio Sim ADX 125 izbliza, intimno, detaljno. Nadam se da ste zadovoljni ovim što ste vidjeli, bar onoliko koliko sam ja zadovoljan nakon ova 2,5-3 dana sa njim. Kao što rekoh, ovo ne valja. Ovo ne valja jer ja ne mogu da nađem ni jedan razlog zbog čega ne bih vozio ovo. Znate moj režim vožnje, znate da ja sa Joyrideom ni na autoputu ne prelazim 90-100. Ovaj to može da uradi. Nema toliko mesta ispod sedišta kao Joyride, ali imao bi kofer, udobniji je, lepši je položaj sedenja, veća je autonomija. Ne znam. Šta uraditi? Ništa, mislim kad sam bio kod Jovana na kanalu Samo skuteri, ja sam rekao, ako bih ikada imao priliku za drugi skuter, to bi bio ovaj. Sad sam naročito uveren u to što sam rekao. Ništa, to je to. Vozim ga ja još 2 dana, pa možda mu nađem neku zamerku, možda mu nađem neku manu, ali mi deluje da su šanse za to sve manje i manje. Vidimo se, čujemo se u narednom klipu, a to je već sutra. Nemam pojma koja će da bude tema, vjerovatno neka standardna vožnja od kuće do posla i još neki moji utisci. Možda nešto novo primetim u međuvremenu, pa ajde, vidjet ćemo. Pozdravljam vas, vidimo se, ćao.